Evo, dame i gospodo, ja iskoristim priliku na samom kraju, pošto ću vas napustim. Voleo bih da napravimo neki rezultat dobar. I nemojmo samo da koristimo priču jednu, a da nikako krenemo u realizaciju određenih projekata. Ja trenutno imam jednu veliku dilemu. Tačno je da nema para. Kažu, nema za kreditne linije. Ali ne mogu ja, ako sam izdao 5 građevinskih dozvola za neka skijališta tamo negde gde nikad nisu zaživjela i radila, a da kažemo da za energetsku efikasnost koja odmah donosi rezultat posle 3 meseca i zapošljava desetine hiljada ljudi, nema para. Ako se država zaduži za neke projekte. Evo, ja sad sam dobio zahtev od Ministarstva energetike. Vi hoćete još jednu termoelektranu. Evo, zahtjev se nalazi kod mene na stolu. Jednu rekonstruišete, jednu radite i tražite još jednu i sad ste podneli za jednu novu, opet zahtjev, EPS je podneo i tako dalje. Treba malo razgovarati, razmisliti, komunicirati na vladi, raspraviti tu priču. Da li mi sad treba da se utopimo u još jednu termoelektranu koja košta milijardu? Da li treba sada povadimo neki ugalj još koga nemamo tamo možda 10 godina i da sutra imamo neke termoelektrane koje će stajati kao spomenik nečemu? A na primjer, ako to uložimo ovo o čemu sam ja govorio, imamo efekat da nam ta termoelektrana neće ni da treba. E sad, ja bih voleo malo i sa ministarkom i da razgovaramo i to je pitanje vlade, to je politika vlade, politika države. Da li mi sad želimo da napravimo neke objekte, trenutno, da potrošimo neke pare ili tu kreditnu liniju da preusmerimo nešto drugo, razumete? Meni jako puno smeta. Pazite, ja sam inženjer, ja nisam čovek kome možete da pričate neke stvari. Inženjer kad sedne i napravi neki redosled i sabere neke cifre, mi, na primjer, sad ulažemo 800 miliona u neku investiciju koja nema ni jednu potrebu da se ulaže, jer je neko nekad tražio da se nešto pravi tamo. Ja, na primjer, ako nemam 100 tona materijala mesečno prevezem, pravim prugu koja košta 800.000 evra. Pitanje je da li treba sad da je pravim ili da ulažem u energetsku efikasnost. To su sve pitanja koja treba se postave na vladi i da se njima ozbiljno razgovara. I zato je potrebno napraviti te koordinacije na nivou svih ministarstava i da one investicije ne budu političke investicije. Neko je obećao tamo nekoj sredini da će nam napravi nešto u izborima i hoće to da im napravi. I koliko košta da košta, napravit ćemo. A efekti su nikakvi. A ovo je nešto, čemu mi danas razgovaramo, ovo je suvo zlato za Srbiju. Zapošljava ljude, štedi energiju, smanjuje uvoz i mi sad razmišljamo da li je potrebnije to ili nešto drugo. Neprofitabilna investicija ne može da prođe u kriznim godinama i mora da bude stav svih nas. I ne vidim ministra koji će da podrži investiciju koja po našim studijama nema profitabilnost. I ne može sama sebe da isfinansira, da se otplati. Znači, nemojmo raditi ono što ne možemo da otplatimo iz investicija. I ne zapošljava dovoljan broj ljudi. Investirajmo tamo, a ovo su investicije koje su odmah pokrivene. I tu prvak može da sabere i da vidi da je ovo najprofitabilnija trenutna investicija u Srbiji. I mi sad ne treba mnogo, zato vas ja podržavam. Punom paru. I sarađivat ću sa vama, ako treba, sedmično da se viđamo i napravimo rezultat. Da ubedimo vladu da ti krediti mora da se dobiju i hoće da daju države kredite. I nemojmo sad reći ne da Svetska banka se zadužujemo. Nije tačno. Ona nam daje, ali mi imamo kreditni potencijal jedne godine. I mi ako ga uložimo u nešto što je neprofitabilno, ne možemo ga uložiti u ono što je izuzetno profitabilno. Naš građanin ne može više da plaća grejanje, skupo, struju i gas i to se pokazuje preko rada javnih preduzeća.
To je problem države. Mi ako ovo ne rešimo, o čemu danas razgovaramo, mi imamo da ćemo sutra imati građane koji će se grejati i neće plaćati i sve će nam firme bankrotirati koje se tim bave, distribucijom, i morat ćemo kreditnim linijama da ih pokrivamo. Da li je bolje da kroz uštedu kreditnim linijama ne dovedemo građanina u situaciju da se preda i kaže ja ne plaćam, vi radite šta god hoćete. A mi kažemo nemoj da ga, pusti ga još, reprogramiraj ga, otpiši mu kamatu i onda kažemo u gubitku je i Srbijagas i EPS i svi će biti u gubitku i sutra ćemo kolektivno svi bankrotirati. Znači, imate podršku ministarstva, sigurno i energetike, i Zorana je isto za ovu priču, i svi smo mi za ovu priču, i treba da ubedimo finansije da ovim projektima se preusmere sredstva i da kažemo dosta više političkih investicija. Imamo investiciju koju podržava ceo svet, investiciju koja može zaposliti 100.000 ljudi, i šta mi razmišljamo danas? I smanjujemo uvoz. I to izuzetno ga smanjujemo. Je li tako? Znači, samo napred, budite uporni, imate našu podršku. Zorana i ja ćemo sigurno podržati. Naši saradnici će vas podržati. Ubedit ćemo mi premijera i prvog potpredsednika vlade i predsednika države. Svi ćemo podržati. E još samo da ubedimo finansije. Da i oni shvate da ne može više da se... Jer oni su postali kapa na investicijama i to je problem države. Oni odluče, kažu, finansirat ćemo taj projekat, a mi kažemo taj projekat je loš projekat. A oni kažu, pare su vam obezbeđene, trošite. I onda sad trenutno Srbija ima jedan problem, i to vam ja ovde sad kažem odgovorno, da ima 3 milijarde i 200 miliona evra kreditnih linija koji se servisiraju, a nisu pare potrošene. Zašto? Što je neko podigao kredit od nekoga tamo i te pare stoje, nema još ni projekat gotov, nema ništa. A zamislite da smo to uložili u energetsku efikasnost. Pa mi bi sad bili vodeći u Evropi. Ili da smo sve te kreditne linije preusmerili. Gospodo, niste potrošili. Ok, ide sve u energetsku efikasnost. Ide kod Zorane, zelena energija, ovo, izvolite, da radimo i da zaposlimo ljude. Hvala vam puno, evo, budite uporni, mi smo svi uz vas, podržite i vi nas. Ovo je jedan veliki posao za sve nas i na njemu moramo dobro sarađivati. Još jednom hvala.